Kako se pije voda? Tutorial number... Prvo uzmete kosu. Nam se ne... Da li ja uzimam svoju kosu? Znači, kad Hej, oš oprat kosu. držite naočale i... Možete piti na taj način, a možete i sukati. A onda na kraju napravite ovo. Čekaj. A ovo su ekstra načini kada ste hendikepirani kako popiti. Znači, u najmanjem slučaju možete šmrkat vodu, tako da ako ne začepljena usta. Ja kada već slade z nosa, onda pijem vodu. Možete samo stavljati vodu u usta bez da je udavljate. Još jedan zanimljiv način kako popiti vodu. Odlično. Hvala. Sandra, hoćeš nam i ti demonstrirat? Poznajem